U primjeru 7 rešavamo logaritamsku nejednačinu, logaritam sa bazom 5 minus x od x na kvadrat plus x kroz x plus 4 da je veće i jednako od 0. Primetimo da se u ovom zadatku x nalazi i u bazi logaritma i pod logaritmom. Tada, kako se x nalazi u bazi logaritma, mi ne možemo reći da li će se znak nejednakosti menjati ili se neće promeniti. Odnosno, ne znamo da li je ta baza između 0 i jedinice ili je veća od jedinice. Tada zadatak rešavamo na sledeći način. Levu stranu nejednakosti samo prepisujemo, a sa desne strane nulu ćemo zapisati kao logaritam sa bazom 5 minus x od 1. Jer je logaritam sa proizvoljnom bazom od jedinice jednak nuli. A mi smo odabrali baš ovu bazu, jer sa druge strane nejednačine također imamo logaritam sa bazom 5 minus x. Zatim zadatak delimo na dva slučaja. U prvom slučaju uzet ćemo da je baza logaritma veća od jedinice. A u drugom slučaju reći ćemo da se baza logaritma nalazi između 0 i jedinice. Kada je baza logaritma veća od jedinice, znak nejednakosti se ne menja kada antilogaritmujemo izraz. Odnosno, tada ćemo imati da je x na kvadrat plus x kroz x plus 4 veće i jednako od jedinice. U drugom slučaju, kada se baza logaritma nalazi između 0 i jedinice, tada se znak nejednakosti menja. Odnosno, u tom slučaju ćemo imati nejednačinu x na kvadrat plus x kroz x plus 4, da je sada manje i jednako od jedinice. Sada kada smo postavili kako nam izgledaju prvi i drugi slučaj, rešavamo svaki od ovih slučaja posebno. 5 minus x je veće od 1 kada je minus x veće od 1 minus 5. Odnosno, kada je minus x veće od minus 4, zatim kada čitavu nejednačinu pomnožimo sa minus 1, tada ćemo imati da je x manje od 4, jer se i znak nejednačine menja. Dakle, kada je x manje od 4, tada rešavamo sledeću nejednačinu. Ovde imamo upoređivanje sa jedinicom, pa je prvo potrebno 1 prebaciti sa druge strane nejednačine, da bismo imali upoređivanje sa 0. Dakle, x na kvadrat plus x kroz x plus 4 minus 1 daje veće i jednako od 0. Zatim izraz svodimo na zajedničku razlomačku crtu, x plus 4, iznad razlomačke crte tada ćemo imati x na kvadrat plus x, zatim minus x i minus 4, da je veće i jednako od 0. Možemo skratiti plus x i minus x i dobijamo nejednačinu x na kvadrat minus 4 kroz x plus 4, da je veće i jednako od 0. Ovu nejednačinu dalje rešavamo tabličnom metodom. Da bismo videli šta ćemo pisati na uspravne crte, potrebno je i brojilac i imenilac izraza izjednačiti sa 0. X na kvadrat minus 4 jednako je 0, kada je x na kvadrat jednako 4. Odnosno, kada je x jednako plus ili minus 2. X plus 4 jednako je 0 kada je x jednako minus 4. Dakle, na uspravnim crtama imat ćemo prvo minus 4, zatim minus 2 i 2. X na kvadrat minus 4 je kvadratna funkcija koja je jednaka 0 u minus 2 i 2. Ovo je kvadratna funkcija koja uz x na kvadrat ima pozitivan broj,
pa je ona nasmejana, odnosno parabola koja je okrenuta na gore. Između svojih nula ona je negativna, a sa strane je pozitivna, pa tako pišemo i u tabeli. X plus 4 je linearna funkcija koja je jednaka nuli u minus 4. Ovde uz x stoji pozitivan broj, pa je to rastuća linearna funkcija, odnosno ide iz negativnih u pozitivne. Do nule je negativna, a posle nule je pozitivna. I sada konačno imamo, minus i plus daju minus, plus i plus daju plus, minus i plus minus, i plus daju plus. Mi smo tražili kada je naša nejednačina veća i jednaka od nule, dakle, veća od nule, zaokružujemo pluseve, a jednaka nuli, zaokružujemo one tačkice koje se nalaze iznad razlomačke crte. Dakle, kada zapisujemo rešenje ovog dela zadatka, x pripada od minus 4 do minus 2, uključujući minus 2, unija od 2, naravno uključujući 2, do plus beskonačnosti. Međutim, uslov zadatka je rekao da x mora biti manje od 4. Dakle, iz ovog rešenja potrebno je izbaciti onaj deo koji je veći od 4. Pa ćemo reći da je konačno rešenje prvog dela zadatka x pripada od minus 4 do minus 2, unija od 2 samo do 4. Prelazimo na drugi deo zadatka. Prvo ćemo rešiti uslov ovog dela zadatka. Imamo da se 5 minus x nalazi između 0 i jedinice, to ćemo razdvojiti na dve nejednačine. 5 minus x je veće od 0 i 5 minus x je manje od 1. 5 minus x biće veće od 0 kada je x manje od 5. A 5 minus x je manje od 1 kada je minus x manje od 1 minus 5, odnosno kada je minus x manje od minus 4, i kada čitavu nejednačinu pomnožimo sa minus 1, dobijamo da je x veće od 4. Dakle, uslov zadatka je da se x nalazi da je veće od 4, a manje od 5. Odnosno, x će se nalaziti između 4 i 5. Tada je x na kvadrat plus x kroz x plus 4 manji i jednako od 1. Ovu nejednačinu nije potrebno rešavati, jer smo mi tu nejednačinu već rešili. Jedino je znak nejednakosti bio drugi. Dakle, dovoljno je posmatrati tabelu koju smo već ispisali, međutim sada gledamo da bude manje i jednako od 0. Dakle, u ovom slučaju uzet ćemo manje vrednosti, odnosno minuseve, i jednake, dakle opet uzimamo tačke koje se nalaze iznad razlomačke crte, a to su minus 2 i 2. I kada ispišemo rešenje, kažemo x pripada od minus beskonačnosti do minus 4, unija od minus 2 do 2, uključujući i ove tačke. Međutim, mi imamo i uslov zadatka, pa ćemo naći presek uslova zadatka sa rešenjem zadatka. Uslov zadatka kaže da se x mora nalaziti između 4 i 5. A rešenje zadatka da je x manje od minus 4 i nalazi se između minus 2 i 2. Primetimo da nemamo preseka uslova zadatka sa rešenjem zadatka. Dakle, rešenje ovog dela zadatka je x pripada praznom skupu. Odnosno, tada je konačno rešenje zadatka rešenje koje smo dobili u prvom slučaju. Jer je unija bilo kojeg skupa s
sa praznim skupom jednako tom skupu.